Pazara različito gledaju na privatizaciju regionalne televizije. U jednom se slažu. Televiziju treba da kupi onaj koji će obezbediti dobre uslove za rad zaposlenima. Nisam uopšte u toku, sasvim mi je sve jedno šta god da bude. Veoma loš. Ko bi vaše mišljenje trebao da kupi televiziju? Za ovi jaki, moćni jaki, nema da se diskusije. Ja smatram da bi možda najbolje bilo da regionalnu televiziju otkupi onaj ko će prihvatiti odgovornost prvenstveno prema zaposlenima, je li tako? Odnosno, ko će zapravo ponuditi najbolje uslove za zaposlene. I da zapravo to treba da bude prioritet. Pa mislim da sve ove privatizacije to su sumnjive, mislim, i poreklo novca je isto je sumnjivo. Ja računam da ostane pri opštini. Moje je mišljenje tako. Nisam upućen, pa zato ne mogu da vam kažem ništa, ali govorim da je to šteta. Jer ako je državno, onda je to naravno i narodno. Ako je privatno, onda je to drugi interes.